Današnji gost je Vladimir Polovina iz Subotice, profesor matematike, ali jedan izuzetno hrabar čovek koji se bori sa drugovima i drugaricama za Suboticu da je oslobodi od okupacije. Lajkujte ovu emisiju, ovo istorijske emisije, jer samo takve snimam. Vladimire, dobrodošao. Bolje vas našao. Ti si, u stvari, Kraljević Marko protiv milion Turaka krenuo rat. Šta se događa u Subotici, tom divnom umetničkom gradu sa dobrim ljudima? Ima li tamo i više još dobrih ljudi, jer su svi pobegli? Ima dobrih ljudi, samo se ne čuju koliko treba da se čuju. Ko se čuje tamo? Ko vlada tamo? Šta se događa u Subotici? Pa u osnovi kao i svuda u Srbiji. Sve je isto, Subotica nije... Vi ste bili multinacionalni grad, kao New York, imate Arape, Kurde, Izraelce, Nemce... Polagano, doće vreme kada će oni biti na vlast. Priči mi. Pa trenutno imamo prosto vladajuću partiju koja je u Srbiji vlada i gradom. Prethodno je bio gradonačelnik Bogdan Laban, trenutno je njegov kum gospodin Bakić gradonačelnik. Imamo dominantno... Čekaj, dvojica Crnogoraca? Tako je. Čekaj, zar nemate neke pamete, bre, Subotice? Imamo, ali... Uvozite kadrovi iz inostranstva. Da, ali kod nas je jako bitno da imate prvo staž na carini, pa tek onda da ulazite u politiku. Čekaj, staž na carini obezbeđuje finansijski kapital koji daš vlastima da ti je zaposli na to mesto. Tako je. Znači, otkupljuje se kao u sveštenstvu, kao ono. Za vladiku ti treba daš 250.000 da bi dobio post. Koliko je ovde ulaz da bi se postao gradonačelnik? Nisam siguran, ali za neka tričava radna mesta pomoćnika direktora daju 10.000 evra. Opa! A koliko je, a plata je 1.000 evra, recimo, nešto ili nešto tako? Pa tako nešto, ali nije jasno da li im to rade zbog ekonomskog ili interesa ili zbog prestiža, šta je u pitanju, ne znam. Ili nešto ima sa strane to. Pa da. Reci mi, ajde, pričaj slobodno, opusti se. Neću da te bim. Opušten sam, sve je okej, nego o čemu, o situaciji u Subotici? A u Subotici, bre, zašto si došao? Subotica je zaista jedan predivan grad. To znam. Priča što ne valja. Na izgled, međutim, ono što se dešava ispod, od 90-ih na vamo, ta carina u Subotici je bila ključna za preživljavanje 90-ih. Te šeme koje su se uhodile tada, postoje i dan danas i one rade istom punom parom. I zaista, centar moći u Subotici je carina, kao što je centar moći u Napolju Luka. Potpuno je isti ekvivalent. I manje više, sve što ne valja, sve što privlači taj koruptivni moment čitave države u Suboticu i mafiju, ne samo iz Subotice ili iz Srbije. Koje su mafije sve tamo? Pa, ja mi umucu da su tamo svi prisutni. Subotice... Rekao si da je albanska mafija, ti rekao si da je neki Hector Kelmendi, je li tako reći? Jest. Ko je taj Hector Kelmendi? Hector Kelmendi je čovek koji je jako, jako interesantan. Brat od strica Nasera Kelmendija. Naser Kelmendi je trenutno bog u kriminalnom svetu Balkana, stoluje u Bosni i Hercegovini, ali njegov uticaj doseže do svake zemlje Balkana i Evrope. Pre svega slovi za kralja heroina i ima navodno najbolji heroin afganistanski koji distribuira, ali distribuira i kokain i oružje i marihuanu i ljude. I ono što slovi za i Hektora Kelmendija i Nasera Kelmendija jeste da su oni neverovatno inteligentni, oprezni i da su onako prva liga kriminalaca. Tako da mislim da... Reci mi, taj Hektor Kelmendi je bio u zatvoru u Sjedinjenim Američkim Državama? Bio je u zatvoru u Mađarskoj. Ima on porodicu, jedan deo porodice. Je li bio u Americi on? Jeste bio u Americi. I osuđen je tamo? On je u Americi bio i on je u Americi radio u osnovi ono što radi u Subotici. Radio je Meksičko-Američku granicu, što ga samo ta činjenica kandiduje da je on negde u samom vrhu tog kriminalnog sveta, jer probiti se među tim meksičkim kartelima i biti dominantan... I onda ono su i saradnicima ovako. Tako je. I ovo smo otkrili sve. Tako je. I bukvalno Hektor Kelmendi je raspisana poternica za njim od strane Amerike. Ono što je interesantno da Amerika... Čekaj, kako raspisana poternica, mi ne reagujemo po poternici Amerike u Subotici. To je bilo 2012. godine. I ono što je interesantno, ja mislim da je čitava porodica Kelmendi stavljena na neku crnu listu Amerike, ali to ne sprečava Ameriku da sarađuje sa njima. Hektor Kelmendi je 2012. godine iz Albanije izručen Americi i može se naći na internetu, na zvaničnim stranicama američkih agencija koje se time bave, da je on odmah saslušan, doveden na sud, svuda je obznanjeno da će njemu da se sudi, da se suočava sa doživotnom robijom, da je u pitanju trgovina ljudima preko meksičko-američke granice, da su njegove aktivnosti, ajde da kažem, uvijeno dovele do smrti nekoliko ljudi u Teksasu
I ono što ne možemo da nađemo nigde informaciju jeste kako se to suđenje okončalo. Znači, neko ko, za koga je bilo dokaza, neko ko je se suočio sa doživotnom robijom, odjedan puta nije u zatvoru, nego se odjedan puta pojavljuje u Srbiji. I koliko smo mi mogli da ispratimo tu situaciju, on je doleteo u Beograd, posle toga na Novi Beograd, gde je u jednom danu dobio sva dokumenta države Srbije. Čekaj. Ostao državljanin Srbije? Tako je. Čekaj. Pa neko dobro čeljade, fino i dobro, 7-8 godina čeka da dobije državljanstvo Srbije zato što je udata ili oženjen za Srbiju i ne može. I ovo je odmah dobio. Pa to je državni posao, znaš. Tehnički, pa to tvrde i mnogi pripadnici službe bezbednosti. Oni kažu da je državni posao. Da je to upravo državni posao, da u tako nešto ne treba zabadati previše glavu. Međutim, ono što kažu neki drugi pripadnici bezbednosti, službe bezbednosti iz inostranstva, koji su, na primjer, šokirani činjenicom da je Hektor Kermenide u Srbiji, da on nije u zatvoru u Americi. Prosto ljudi ne veruju. Ne veruju u takvu jednu situaciju. I kada smo mi pitali šta je komentar svih tih ljudi iz službe bezbednosti, zašto je on u Srbiji, nije to moja pamet, to je njihova pamet, oni kažu da je Hektor Kermenide duboko ucenjen sa tom optužnicom koju ima u Americi, sa svojim aktivnostima, da je samo pitanje koju vrstu kredita je on potpisao sa Amerikancima, jer ga Amerikanci šalju u Srbiju i pitanje je samo šta on radi, tačno. Da li je u pitanju najbenigniji, ajde da kažem, nivo saradnje sa Amerikancima, odnosno špijunaža za Amerikance, ali ono što je vrlo verovatno... Treba sutra da igre ustanak u Subotici. Ono što je vrlo verovatno jeste taj drugi scenario, a to je podrivanje sistema države Srbije, a ono što je takođe, koliko god to zvučilo spektakularno, ali vrlo, vrlo verovatno jeste izazivanje sukoba na Balkanu. Sa jedne strane, kad sam to prvi put čuo, meni je to zvučalo, pa nema šanse za tako nešto. Međutim, kad vidimo operativne mogućnosti njegove grupe, kada vidimo šta oni kontrolišu, na koji način kontrolišu, oni itekako imaju kapacitet da podrivaju. Koliko imamo ljudima oko njega? On ima tri sekcije ljudi koje su zadužene za različite stvari. Jedna sekcija čine ljudi koji se bave trgovinom ljudima. Kada kažemo trgovinom ljudima, to ne mislim na... Šveći ljudi u inostranstvu. To ne mislim na migrante, to mislimo isključivo na kriminalce. Isključivo na kriminalce. Svi ti Albanci koje oni prokrijumčare kroz... A gde je šveći, u Mađarsku ili... U Mađarsku, prva stanica je to. Ili sad već po novom polagano prelazi na Hrvatsku. Ali, šta je interesantno, oni ne prelaze preko žice kao migranti. Oni prelaze na zvanične prelaze. Dobar dan. Evo 1000 evra, pusti nas i... I imaju lažna dokumenta. Čije? I kako kad? Nekada, često oni gledaju, to budu srpska dokumenta. Kad kažem lažna dokumenta, nekada se stvarno prave lažna dokumenta. Nekada pronalaze osobe koje liče na tu osobu, a ima regularan pasoš države Srbije, pa daju toj osobi da koristi taj pasoš. Ono što je interesantno, svi ti ljudi realno mogu da prođu u Evropsku uniju, to nije sporno, oni mogu da pređu sa svojim dokumentima, ali oni ne žele da imaju trag o tome da su oni ušli u Evropsku uniju. Ima jako puno Turaka koje oni prebacuju, a to nisu Turci koji traže bolji život u Evropi, to su imućni ljudi iz kriminalnog sveta koji najčešće idu za Evropu da nešto završe. A to svi vukovi su slučajno? Pa to ne znam, pa se vraćaju. Pa ih oni vraćaju preko te iste granice nazad za Tursku. Veoma često ima ta situacija kada neko ko je kriminalac Evrope pa hoće da pobegne za Tursku, pa ga oni prebacuju preko te granice samo u drugom smeru. Ono što je takođe interesantno jeste da čini se da su polagano oni počeli i sa kineskom zajednicom da rade i to sa nekim njihovim... Koliko imate Kineza tamo? Mi u Subotici zapravo nemamo neku značajnu zajednicu, ali ono što znam sigurno jeste da su ljudi koje okuplja ta kineska zajednica, taj neki, ja mislim, kriminalni milje kineski. Znači imate i kinesku mafiju, albansku mafiju? Koja savršeno sarađuje. Pa lepo, harmonija. Kakva je ta kineska mafija? To ne znamo, samo znam da su Albanci veoma prestrašeni od njih. Zašto? Zato što kažu su ozbiljni. Surovi su. Da. Vrlo ozbiljni. I to je jedna sekcija onih ljudi koji su potčinjeni Hektoru Kermendiju, šta rade. Druga sekcija su narkotici. Od narkotika rade heroin i mislim da, po svemu ono što smo mi čuli, da je to ubedljivo najkvalitetniji heroin koji se poseduje u Evropi. A dobro su izbjeglice afganistanske. Tako je, i to je ta veza iz Afganistana i to je ta njihova konekcija sa izbjeglicama.
dalje rade kokain, takođe se diče da je to vrlo dobra roba, marihuanu. A kokain dolazi iz Crne Gore ili? Kokain dolazi iz Crne Gore, ali dolazi i iz Hrvatske. Iz Hrvatske, pa tako da, preko je. Rijeke. Tako je. Rijeka je ključna tačka za distribuciju. I imaju, naravno, svoje ljude iz Beograda, naše ljude koji... I Rijeka je kupljena od Kineza, čini mi se. Moguće. Luka. Moguće, nisam to sigurno. Slučajno. Da. Tako da, s druge strane, ljudi koji rade narkotike, oni su bukvalno svuda u Evropi. Svuda u Evropi. Jedan od prvih njegovih saradnika, Hektora Klemendija, jeste Avdirahim Halilović. Kako to... kaže ponovo? Avdirahim Halilović. Avdirahim Halilović, dobro. Tako je, zvani Dino. On je, na primjer, u Poljskoj bio uhapšen za trgovinu narkotika i deportovan u Srbiju. I Dino u tom momentu, moja neka hipoteza jeste da on vodi taj deo koji se tiče narkotika. Međutim, on se vraća sa nekim Poljacima, a ti Poljaci su jako zainteresovani proteklih godinu i po dana da kupuju velike količine oružja i da transportuju dalje u Žešov. I ono što znamo sigurno... Poljaci kupuju oružje kod nas da ga nose u Poljsku. Tako je. A što to? Poljska je naoružana država. To znači mafija neka kupuje oružje? Nije jasno čemu se radi. Ono što znamo sigurno, na primjer, ono što smo ispratili, da je bila jedna pošiljka od 10 do 15 kontejnera koji su... Koje vrste oružje je bilo? To su automatske puške. Naši kalašnjikovi? Ono što ne znamo. Znamo da je bilo oružje, znamo da su bili kontejneri kineski. Znamo da su oni tražili vezu na carini kako bi mogli to da provuku i da prenesu. A da, osim pušaka, je li bilo drugog oružja? Neko sofisticiranijeg? Pištolji, municija njih isto. A ne znaš koji su pištolji bili? Zanima. Ono što znam sigurno da se sada na tržištu pojavio Glock. I to Glock, da. I to prodaju. Znam da su radili neke transporte oružja, ali da je to bilo onako skupoceno oružje u smislu sa prigušivačima. Nije bila proizvodnja neka balkanska, bila je neka strana proizvodnja. I, na primjer, to je druga sekcija, ja kažem, narkotici. Drugi ovo. Tako, a treća, koja radi isključivo samo oružje, tu imamo ljude kao što su braća Džemšiti. Braća? Džemšiti. Džemšiti. Da, oni su blizanci. Odakle su oni? Mislim da su iz Prištine. Oni su blizanci, što je interesantno. Twin brothers. Pa da, jako eksploatišu tu situaciju. Mm-hmm. I prave zabunu ko je sad na terenu i ko se gde tačno nalazi. Oni su radili oružje koje su transportovali i prodavali isključivo krijumčarskoj zajednici. Kad kažem krijumčarskoj zajednici, mislim na Afganistance, Pakistance, Sirijce, na Marokance, znači, Tunižane. Znači, oni kupuju oružje u Subotici i ostaju u Subotici sa oružjem na oružje. Tako je. Oni su faktički neka oružana formacija multietička. Oni su jedna ozbiljna oružana formacija. Koliko je tih ljudi? Pa, neka je procena da imamo naoružanih od 500 do 1000 ljudi. Od 500 do 1000 ljudi u Subotici je naoružano dugim cevima. Dugim cevima, tako je. I, i oni zapravo država Srbija trenutno ne kontroliše pogranični pojas. Čitav pogranični pojas na severu Srbije kontrolišu ti ljudi koje su naoružali Albanci. Ti ljudi nisu neki ljudi koji prvi put vide oružje. To su ljudi koji su već 10 godina u ratu. Da li u Siriji, da li u Afganistanu. Sa ozbiljnim iskustvom u ratovanju imali smo situaciju da je uhapšen jedan general afganistanske vojske u šumi kod Subotice. Po tetovaži su ga prepoznali i po prstenu? Ne sjećam se, taj deo, iskreno da budem, nisam previše ispratio. Znam da je bio ozloglašen čovek, mislim da su ga Francuzi tražili za zločine u Afganistanu koji su počinjeni, ali taj čovek nije bio tamo sam, on je bio sa svojim počinjenima. Tako je. I oni su pokazali jednu veoma veliku umešnost u rukovanju oružja, a boga mi i surovost. Ono što je super interesantno jeste da država Srbija sada u tom pograničnom pojasu nema ni jednog jedinog vojnika, ali zato imamo od 500 do 1000 ljudi koji su naoruženi dugim cevima, koji patroliraju, imaju radio veze i kontrolišu u potpunosti svaki segment naše granice i od strane naše države to je apsolutno dopušteno. Imali smo više pucnjava, država pokušava u poslednjih 10 meseci da navodno skloni to oružje iz šume, međutim kako oni pokušavaju da sklone to oružje je sve više i više.
Znači, efekat je apsolutno, apsolutno ravan nuli. Ništa se apsolutno nije učinilo po tom pitanju. Ponašanje države je bilo skandalozno. Oni su pokušavali da pregovaraju sa njima. Oni su pokušavali njima da nude koješta u zamenu da oni predaju oružje. I tu smo ispratili nekoliko vrsta tih pregovora. To je skandalozno kada vi slušate pregovore... Da se razoružaju. Da se razoružaju. I ovi bukvalno postavljaju uslove. Moj brat Omar je u zatvoru, želim da se on pusti. Omar je osuđen na 6 meseci zatvora, a pobegao je posle 4 meseca zatvora. Neko iz Afganistana je pobegao iz zatvora u Srbiji. To zvuči potpuno smejurija. I u istom danu završio u Italiji. Drugim rečima, tu tada je stvarno napravljen neki dil sa policijom i taj dil je sproveden u delo. Oružja ne da nije manje, oružje je još više. I dan danas, u ovom momentu, u Subotici, pa unazad 10 meseci, svakih nedelju dana imamo nekakav oružani sukob. Ti oružani sukobi su lokalizovani u pograničnom pojasu, ali sve više i sve češće se dešava situacija da ti oružani sukobi izlaze iz šume u naseljena mesta. Imali smo pucnjave ispred osnovne škole u Horgošu. A ko sa kim se puca? Između sebe, pošto... Ratuju Kurdi i Afganistanci, recimo. I bore se za teritoriju. I prosto oni ljudi prebacuju ljude, ali to je njima minorni deo aktivnosti. Njihov najveći deo aktivnosti je da prebacuju oružje, oni prebacuju drogu. I mi sad imamo na našoj severnoj granici, tako reći, otvoreno još 30 nezvaničnih prelaza preko kojih mogu da idu sve vrste roba, sve vrste ljudi. I na taj način je albanska mafija suštinski o sebi obezbedila propusnost za sve svoje aktivnosti diljem Evrope. A gde su Srbi ovi koji su preradili drogu na teritoriji oko Subotice? U zatvoru, bre. U zatvoru. E, to je potpuno neverovatno. Ja sam se pitao dugo, Subotička nekakva ta kriminalna scena kakva god daje, kako je moguće da njih nema u čitavoj priči, ali njih nema u čitavoj priči. To je fakat. Od kada ih nema? Nema ih u poslednje vreme, ali dobar deo te priče se, ja mislim, i preselio u Beč. Što... Aha, oni su otišli tamo da bi ostavili prazan prostor. Tako je. Ali mislim da su... Ured za zaštitu države njih je prebacio tamo da ih koristi, da. A ovde stvori prazan prostor. Ali, kažem, sad nemam te dokaze, ali sam prilično ubeđen da postoji ta konekcija. A šta se priča po Subotici za njih? Gde su otišli? Da su se trampili nešto? U Beču su. Kažem, glasine kažu da su većinom to ti ljudi u Beču, da bave se time. Pa sad skoro je bila neka akcija u Beču gde je uhapšeno i praćeno jako puno ljudi sa prostora Balkana. Pa da, i što je jedna od najvećih policijskih akcija koju je Austrija ikada sprovela. Tako da, pre svega su obuhvatili ljude iz Srbije, Bosne, Hrvatske i naših ovde balkanskih zemalja. A kako izgleda svakodnevni život u Subotici? Da li ima straha ono da vidite ove naoružane... Bila je situacija pre 10 meseci, ne da ja kažem u avgustu mesecu, kada je bila pucnjava između dve sukobljene grupe Afganistanaca i tada u toj pucnjavi je bilo 8 ljudi ozbiljno ranjeno. I tada se policija digla na noge, policija je htjela da uđe u šumu, ali je ona sprečena da ide u šumu. Koji spreči? Pa, sad, konkretno... Neki telefonski. Ne možemo sad da tvrdimo, ali ono što možemo da ispratimo da je sled događaja, jeste da je Aleksandar Vulin sa čovekom koji vodi komisarija za izbjeglice sleteo helikopterom i da od tog momenta je ta akcija stopirana. Pa da ne bi poginuli ljudi u šumu? Pa, u redu, ali... Ako ide policija kroz šumu... Ali... Da su poginuli policajci tamo. Jeste, ali s druge strane imamo situaciju da je, kako su nama rekli novinari koji su pratili to dešavanje, da su oni pokušali da relativizuju taj sukob, da su pokušali da prikriju da se tu radi o sukobu krijumčarskih grupa, nego da su pokušali da to predstave kao sukob migranata oko neke devojčice. Što je potpuna smejurija. Imamo ljude sa kalašnjikovima koji pucaju jedni na druge i to puškaranje je trajalo još 2 dana. Nakon toga, to je bila mala bitka u šumi. Potom, od tog dana na vamo, svakih nedelju dana mi imamo nekakvu vrstu puškaranja. Veoma često ljudi u tim naseljima koji konvergiraju ka tim šumama čuju pucnje. Da ne kažem to što je bilo kod škole, da ne kažem da je bilo pucnjava u centru grada. Bila je situacija da 2 automobila gde se nalaze krijumčari pucaju jedni na drugi dok su u pokretu. I to je u Subotici sad već, nažalost, postalo nekako svakodnevnica.
Tako da, ovaj, život u Subotici, da li se ljudi osjećaju bezbedno? Apsolutno se ne osjećaju bezbedno. Da li ljudi veruju policiji da želi to da reši, da može to da reši i da ima odobrenje to da reši? Ne veruju. A kako izgleda ta šuma, taj teren? Šta ima u toj šumi pa se oni tamo kriju? To je jedino mesto gde mogu sakriti. Dakle, imamo taj pogranični pojas. Pogranični pojas je jedna peščara gde ima jako puno šume i to je teren do granice, do žice koju su Mađari digli i oni, prvobitno ljudi, kada su u toj nekoj prvoj fazi migracije, ljudi su prelazili granicu i to je to. Kada je napravljena žica, to je bio prvi okidač da se ide ka kriminalizaciji migrantske zajednice. Zašto? Zato što će oni postati sve više i više zavisni od krijumčara. Više oni ne mogu tako lagodno sami da prođu, nego moraju nekome da plate za to. I tada su ljudi išli samo inicijativno pa pređu žicu i prođu dalje. I sve je to funkcionisalo. Međutim, sada je taj posao toliko razgranat da trenutno nema ni jedan metar slobodno od te žice. Ako bi se neko od migranata sam usudio da pređe, neće da plati nikome, hoće da pređe. On rizikuje, oni ubiju. I to se dešavalo. To se dešavalo u proteklim mesecima. Prosto moraš da im platiš. I toliko dobro imaju pokriven taj potez. Oni u stvari čuvaju granicu. Oni u stvari čuvaju granicu. Na to smo spali. Ono što je sigurno, sve te krijumčarske grupe su naoružali Albanci. Glavni koordinator svih tih aktivnosti jeste Hektor Keljmendi. I ti ljudi koje su oni naoružali, oni su odani svojim mentorima. I mi sad dolazimo u situaciju da Srbiji... Da li je to mentor albanska država ili Amerika? Pa ja mogu lično da kažem, nemam saznanja, ali ne mislim kako se zove. Mislim da ovako nešto ne može da se reši, pogotovo u slučaju Hektora Keljmendija, bez jasne, nedvosmislene poruke iz Amerike. Znači, CIA stoji iza toga. CIA je, znači, faktički izvršila okupaciju Subotice preko svojih agenata od utice kriminalaca iz albanske mafije. Albanska mafija nesmetano, kažeš, donosi oružje na tu teritoriju i naoružava sve više i više tih migranata koji dolaze. Tako da, rekao si, oko 1000 njih je naoružano u Subotici i žive, gde žive oni? Oni imaju zaista puno... U kampu ima neki? Oni privremeno odu u te svoje ilegalne kampove koje naprave. Naprave oni tamo svoje neke kućice u šumi, vrlo su vešti u tome, kontrolišu te procese, ali oni tu dolaze na smenu da kontrolišu svoju teritoriju, a suštinski oni žive, voze dobra kola, smešteni su u stanovima i njih apsolutno niko živ ne dira. Znači, mi imamo situacije gde čovek koji je iz Tunisa, osuđen za više krivičnih dela u Bosni, napravio krivično delo u Srbiji, osuđen je, bez jednog dokumenta, mi ne znamo ko je čovek, ne znamo ništa o njemu, ali on kao kaznu dobije nanogicu, bez prebivališta. Kako neko dobije nanogicu, a nema prebivalište. Gde šeta nanogicu? I onda njegov advokat iznajmi stan za njega, on plati godinu dana unapred čitav taj stan, ali posle meseci i po dana on prereže nanogicu i ode. Ono što dobro oslikava odnos policije prema takvim situacijama, čovek koji je iznajmio stan, advokatu, nema ništa sa ovim čovekom. Tipa, bio je četvrtak, tog čoveka zove policija i kaže, ili možete dodati do vašeg stana da proverite, pošto mi njemu više ne očitavamo te neke parametre na nanogici. I on kaže, ja da odem do stana. Kaže, nije on moj zatvorenik, nego vaš. Kaže, ne mogu da odem danas, otiću sutra. Otišao je sutradan i vidio stvarno nema prerezana nanogica, zove MUP i kaže, nema ga, prerezana nanogica, neću ništa diram, dođite za uviđaj. I kaže, ne možemo, mi radimo do 3:30. Doćemo u ponedeljak, došli su utorak. A njega niko ne traži? Apsolutno ga niko ne traži. Nije raspisana poternica? Ma kakva poternica? Ono što je najbizarnije kod tih 1000 ljudi o kojima pričamo, to su ljudi koji nema nikakav trag o njima, da oni postoje na ovom našem prostoru. Vi kad uzmete njihova imena koja se formalno ne tamo zavedu, to su generička imena glumaca, fudbalera, pevača, potpuno da smo jurija. Znači, ljudi koji imaju kapacitet da naprave bilo kakvo krivično delo, da podignu rat u Srbiji, oni mogu iste večeri da nestanu iz te Srbije i niko živ neće znati ni ko su, ni šta su, ni gde su bili. Da ne kažemo da
do sada, barem 50 ljudi koji su izvršili terorističke napade u Evropi, svi su prošli kroz Suboticu i većinom to je oružje ide u njihove zajednice, u Nemačkoj, u Francuskoj, Austriji i tako dalje. Čekaj, znači, to je u stvari centar odakle se širi oružje i pripremaju terorističke akcije u Austriji i Nemačkoj, a mi tako smo je. Ovde mirna luka, odakle se sve to radi. Tako, imali smo neku dojavu pre bukvalno mjesec ili mjesec i po dana. Ako se sećate onog slučaja kada je u Beču podignuta borbena gotovost, da su izašli sa dugim cevima na ulici i tako dalje, to je recimo, to je bio petak, u četvrtak je došla informacija da je neki beli džip prošao granicu koji je vodio ta lica koja treba izvršiti teroristički napad sa sve oružjem. On je prešao granicu. I niko nije zaustavio zbog oružja? Potpuno neverovatno. I kasnije... Čekaj, znači da je mađarska granica uvezana u tu priču? Apsolutno. Pa čitava ta... Znači, toliko velika količina novca od droge za slepi oči i srpskoj granici, graničarima i mađarskim graničarima koji su mnogo bolje plaćeni. Vi sad imate situaciju da je Mađarska raspisala konkurs da se napravi jedna jedinica lovci koji bi trebali da love migrante u tom nekom pograničnom pojasu. Znači imaju graničnu policiju koja je prvi... Što bi trebali da ih ubijaju onda? Ne, nego prosto da ih hvataju. Kako da hvataš naoruženog Afganistanca? Ne. Oni su naoruženi kada čuvaju teritoriju. Kada idu preko, nisu oni naoruženi. Pogotovo što imaju taj neki respekt, za razliku, nemaju respekt prema našoj policiji i našim službama. A prema Mađarskoj imaju? Prema Mađarskoj. Više bih rekao prema Slovačkoj, a ponajviše prema Frontexu. I mislim da se boje tih stvari. Pogotovo što je Frontex... Je Frontex puca? Frontex puca. I Frontex ima razne jedinice unutar sebe, koje dolaze iz Francuske, koje dolaze iz Nemačke, iz Austrije. Ima tu razno raznih jedinica. I bilo razno raznih situacija. Kada su ubijali? Kada su i pucali, kada su prebijali, kada su puštali pse na njih. Ali ono što Frontex radi, a što je prilično skandalozno, jeste da po svim tim nekim međunarodnim pravilima, kada vi nađete izbjeglicu na svojoj teritoriji, vi morate da ponudite neki azil, da uradite nešto, međutim, oni ne rade to ništa, nego samo otvore svoju ogradu i ubace ih nazad u Srbiju. Kad poginu ti kriminalci, migranti i tako dalje, gde se ih sahranjuje? To je pitanje. Mi znamo za... Prosto smo čuli... Na jedno mesto su napravili jedno groblje i sahranjuju pored puta. Ne. Zapravo, kako se zove, ima jako puno ubistava u šumi, a ta ubistva uopšte nisu stigle do naših organa bezbednosti. Zna se da je neko ubijen, ali šuma, nepregledni prostranstva gde možete da sahranite bilo koga. A da stavite kameru da snimate, to je skupo. A pogotovo da kada sahranite nekoga ko inače nema nikakvoj evidenciji. Oni ne postoje. Ni da li je bio ili nije bio, eto niko živ ne može ni da, prvo to ne može da dokaže. A kamoli potom da se ti ljudi nađu. Znači, ono što dođe do organa bezbednosti jeste kad dođe do ranjavanja. Eto, tada to, pogotovo ukoliko neko stigne da izađe iz šume i kada dođe u bolnicu, eto, to je ono što se najčešće evidentira. Ali ta ubistva u većoj meri, drastično je većoj meri, nisu čak ni evidentirane. S druge strane, ono što je užasno zabrinjavajuće, jeste što kad pogledate čitav sever Srbije, mi smo tu imali, imamo dalje tri grupe koje kontrolišu čitav taj sever. Tamo taj deo Sombor koji je kontrolisao prelaze ka Mađarskoj i ka Hrvatskoj je držao po onom članku što je izašao u Birnu, Alen Basil. Alen Basil je čovek koji je, otac mu je Sirijac, majka mu je iz Srbije. On je školovao se, po njegovim rečima, u Moskvi. Radio neko vreme kao konzul Sirije, u konzulatu, ne kao konzul Sirije u Moskvi i kada je počela migrantska kriza, vraća se u Srbiju i osniva neke nevladne organizacije, uđe u čitavu tu priču. Prvo kao prevodilac da bude u komisarijatu za izbjeglice, potom je postao zvanični prevodilac policije. Kada policija ide da hapsi ljude iz migrantske zajednice, on treba da prevodi, međutim, po svim svedočenjima koje smo imali, tu nije bilo jasno ko je policajac, a ko je prevodilac. Zato što je bio on taj koji vrši nasilje. Veoma često su oni podmetali, kako se tvrdi u tom članku, oružje ljudima, a podmetnu oružje grupi koja je konkurentska i neće da plati reket. Oni završe u zatvoru, kad dođu na sud, opet se on pojavljuje kao prevodilac. I potpuno je zatvorena priča. Oni ne mogu ništa da izjave, a da to nije prošlo kroz njegov filter. S jedne strane smo imali... Kad je ti sud? A pritom on se dičio sa svojim poznanstvima, sa bivšim ministrom policije, Aleksandrom Vulinom, dičio se da njemu ne može niko ništa da uradi.
I fakat, i pored svih tih dokaza koje smo videli i navoda u tom članku, on nije uhapšen. Sa odličnim konekcijama u policiji. Možda Vulin ne zna ko je on. Pa moguće. Ali, s druge strane, u Subotici je bio čovek koji je Asad Gamati, koji je Libijac, koji je radio... Kako se zove? Asad Gamati. Asad. Asad, aha. Koji je bio libijska obaveštena služba, dolazi u Srbiju, oženio se ovde, radio je za IOM, Organizaciju Ujedinjenih nacija za migracije, i potom, kako kažu dobro obavešteni naši izvori, da je napravio neki kontakt sa ljudima iz bezbednosne službe Srbije i odjedanputa se on pojavljuje kao jedan lokalni bos u Subotici koji treba da skupi određen broj krijumčarskih grupa i da njima pruža zaštitu od strane našeg sistema, a da oni rade to što rade i da plaćaju pozamašan reket. U Subotici konkretno je bio njemu potčinjen Mohamed Haidar ili Hidar. Mohamed Haidar ili Hidar. Da, on je iz Sirije i to je iz grada u kome se prvo rasplamsala islamska država u Siriji, kad se to prelilo iz Iraka. I inače, kod nemu je Malboro. On mu je bio najplodonosniji potčinjeni, koji mu je plaćao nevjerovatno veliki reket. Taj reket je negde išao. Asad Gamati je bio formalni saradnik Bezbednostno informativne agencije i MUP-a. Po njegovim rečima, to je išlo za njihovu zaštitu. Taj isti Malboro se sad nalazi na Kosovu ili u Albaniji. I on je bio ta prva veza koja je sa Albancima ostvario kontakt i preko koga su potekle velike količine oružja ka krijumčarskoj zajednici. I treća grupacija koja je vrlo, vrlo interesantna jeste grupa Tetuani, koji se većinom... Kako? Tetuani. Šta je to? Grad u Maroku, Tetuan. Aha. I to je jedan grad koji... A što su to, Berberi ili Arapi su to? Arapi. Ali generalno, Tetuan važi kao jedno mesto koje... Je u Brdima? Ne, nisam se toliko interesovao. Jer ako je u Brdima, onda su Berberi. Pitali smo par ljudi koji su, ljudi iz Maroka, naši poznanici, da nam objasne šta je to tako interesantno s tim gradom. Oni kažu, sad preteruju naravno, ali kažu, čitav grad je kriminalan. Kaže, bukvalno sve što ima od kriminalaca u Maroku, to se tamo ide. Kaže, nevjerovatno su vešti za sve tipove kriminala. I oni, na primjer, nisu uopšte migranti. Oni su prepoznali, ovo je situacija u Srbiji se čulo očito naširoko, i prepoznali su tu šansu da naprave jedan proizvod. A proizvod je prebacivanje ljudi, kriminalaca, oružja, droge, i oni su zagospodarili onim tamo delom kod Horgoša pa prema Tisi. I dan danas drže tu Tisu, El Kazavi, jedan od njihovih članova. I oni su možda i najsuroviji, najbolje organizovani, i drugo, oni su iz Španije došli, oni su došli iz Maroka. I vrlo su, vrlo, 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 vrlo misteriozna grupacija, ali šta je interesantno kod njih? Surovo su se odnosili prema svojim neprijateljima, da izvrše nekako ubistvo ili bilo šta, to im je kao dobar dan, i da nestanu iz Srbije za 2 sata. Tako da... Kako se premašaju oni prema ljudima Subotici? U principu oni se... Ti špansko-marokanski... Oni su imali taj sukob u naseljenom mestu, u Horgošu. Tako da, u principu, oni su proglasili kraljevinu Horgoš. Proglasili su svog vođu za kralja. Kojim je vođa? Mohamed Tetuani. To je jedino što znamo, imamo njegovu sliku. Živopisni izgleda u svakom slučaju. I oni su zaista, ajde da kažem, sloveza najsurovije, najbolje organizovane i sa najboljim konekcijama preko. I njihov brend i proizvod, oni su prvi počeli sa tim stvarima da se kriminalci iz Evrope prebacuju preko njih za Tursku. I da kažem, na sve to treba sad dodati jednu bitnu stavku, a to su finansije. Kako oni svoje tokove novca, prikupljene pare, uspevaju da transportuju, kako održavaju, kako osiguraju. I postoji taj jedan havala sistem koji je organizovan da bi čitave, bez tog sistema ekonomskog... Objasniš što je to havala sistem? Bez tog sistema čitave migracije, čitava krijumčarska zajednica ne bi postojala zapravo. Najveći njihov problem sa potencijalnim klijentima jeste poverenje. I upravo ovaj proizvod rešava... To je garant neki, u stvari. Tako je, zato što... Što kaže Albanci do Rozom. Oni kažu, imamo kancelarije. Te kancelarije su nekakvi formalno kafići, nekada restorani, nekada zlatare. I sad imate kancelariju u Istanbulu i krenuli ste na put, treba vam 30.000 evra da stignete do Beča, recimo, i vi nećete donositi te pare sa sobom, jer ste vi lak plen.
i vi uplatite tih 30.000, dobijete šifru. Tako, to su templari izmislili. Pa da, stari je sistem, nije ovo sad smišljeno. I onda oni pređu, dogovore sa krijumčarom da će da ga prebaci za Grčku. Kada ga prebaci, slikaju ga da je prešao u Grčku, dobije šifru, dogovore da će njemu da se isplati recimo 6.000 evra za taj deo puta. On dolazi sa slikom i sa tom šifrom i njemu se isplaćuje. Takva jedna kancelarija u Beogradu je bio kafić Mesopotamija kod... Od Čeljničke stanice. Tako je. I još uvek to ili... Mislim da nisam siguran. Do pre 6 mjeseci jeste bila. Ali to nije jedina kancelarija. Ima druga? Ima nekoliko kancelarija. Znaš koja je? Ne, nisam se previše, kako se zove, raspitivao. Jesu sve oko Čeljničke stanice? Nisu nužno ni u Beogradu. Nego? Subotica je trebala, Asad Gamati je hteo da otvori tu kancelariju u Subotici. On je napravio jedan kafić, imao je ozbiljno obezbeđenje oko sebe, imao je ne znam koliko, 5 do 6 rentakar vozila koja je vozio, bavio se bukvalno svim i svačim, da ne kažem da je se dospoji do toga da pregovara sa našom namenskom industrijom o kupovini oružja, što je opet potpuno neverovatno da neko iz... Je razgovarao sa nekim čovekom ili sad baš sa državnom službom nije razgovarao, nego... Sa ovim sa trgovcima oružja? Pričao je sa konkretnim ljudima. Znaš koji su? Imam zapisano, znam koji su, ali nisam siguran da bi... Ima njega, da. Ima njega veoma često u čitavoj priči. Znači, taj na T trguje oružje sa ovim i Subotici. E, ali su bili, nije došlo do posla. Nije došlo do posla. Ali ono što je on tražio, specifikacija stvari koje je on tražio, to je bilo jako, jako interesantno. Raketni sistemi neki? Tražio dronove, napadačke i izviđačke. Pa je pitanje šta će njemu. Tražio nekakvo oružje koje po specifikaciji nije odgovaralo uslovima za korišćenje u Libiji, na primjer. I tako neke stvari. On za Haftara radi ili? Ne znam. Ne znam. On je također vrlo, vrlo misteriozan, jako sposoban čovjek. Sve gentleman je. Tako je. Da, i imao je od svih službi koje smo mi videli sa strane, britanska služba je imala kontakt sa njim. Britanska služba? Britanska služba. Bože, baš me čuo. Da. A gde idu Britanci? Idu Izraelci, jel tako? Tako je. Reci mi, šta radi Mosad u Subotici? Ne znam, to i mene zanima, ali da je prisutan Mosad, prisutan je. Ima ih na Paliću, ono što znam sigurno, ne znam da je vezano sa Mosadom, ali... Izraelci. Da, ali imaju raznorazne investicije u Subotici. Čitave kvartove imaju neke? Kupovine, tako je, da. Hajde ispričaj tu priču o Izraelcima. Pa, mislim, prosto interesantno, ali to moram da se ogradim za Izraelce, šta je interesantna stvar. Mi smo im prvi, ako ne i jedini, doneli taj zakon o restituciji imovine, tako je, ali ljudi nemaju naslednike, nema niko živ iz te porodice. I onda je jedan od prvih zakona u zemlji Srbiji donesen da se to ipak vraća jevrejskim zajednicama. I to je tada bio okidač za jedan ozbiljan sukob unutar jevrejske zajednice. Država im bacila u stvari koskoda i posveđa. Pa da, samo što je interesantno da je jedna strana jevrijske zajednice stvarno ličila na prosto autentične Jevreje, a druga strana je ličila na prilično instalirane Jevreje od strane ko zna koga koji treba da u stvari kupe kajmak. Tako da, mi imamo jevrijsku zajednicu koja nije brojna, ali nekad bila brojna u Subotici do Drugog svjetskog rata, kada su zaista pretrpeli stravičan zločin i od tada na vamo... Koji ih je pobio? Mađari? Pa Mađari su ih izručili. A sad... Da. Izručili ih, a nisu ih oni ubijali. Pa ja koliko znam, to je bila, ako se ne varam, ali nemojte me držati za reč, 44. godina kada je bilo veliko neko skupljenje i mislim da su ti Jevreji većinom završavali u Auschwitzu. Nisu Mađari... Nisu ih Mađari ubijali. Da, nisu imali, koliko ja znam, taj neki manir koncentracijalnih logora. U svakom slučaju, da, mi imamo jevrejsku zajednicu. On kaže da su čitave kvartove, zidaju mnogo zgrada tamo u Subotici, prodaju, renoviraju. Šta se događa sa tim biznisom? Tako je, pa prosto imaju firme koje kupuju stare kuće, kupuju... Pa ih ruše, pa zidaju novo. Ili prosto repariraju. I koliko smo mi čuli, da većinom su kupci tih kuća iz Tel Aviva, znači, polako se da se javljaju ljudi iz Tel Aviva
na teritoriji Subotice, što ti govori da je operacija Mojsija u stvari u toku. To je stara priča o tome da će, u slučaju da Izrael bude u opasnosti, da dođe na teritoriju Srbije da se sklone. I po Beogradu zide i mnoge zgrade su sazidane i prazne, čekaju ih, ne pogotovo na Novom Beogradu. E, to ne znam, ali evo, prosto interesantno je da je ova stvar detektovana. Tako da, Subotica je postala u tom nekom bezbednostnom smislu jako jedan komplikovan grad, jako jedan nebezbedan grad. Ti si spomenuo nekog da znaš Izraelca, ko je glavni tamo? Za Mosad? Da li je Mosad, ali Izraelac jeste sigurno. Pa pomislio sam toga kako se zove iz Mosada koji živi na Paliću, ali nisam išao previše kako se zove. Kako se zove, a ne znaš? Ne. A ima na Paliću živi neki iz Mosada? Da. Penzioner? Nije penzioner. Aktivan? Da. Opa, znači pukovnik je. Da. Koliko ima godina? 40? Između 40 i 50. Pukovnik je onda. Imamo mi na Paliću, nama je, ako se ja ne varam, i Petar Panić na Paliću. Ko? Kako se zove? Pana? Da. Aha. Pa da, imamo ovaj... Šta on ima tamo? Ne, to stvarno ne znam. Čekaj, tamo ima i ove Labar neke, ovaj... Kako se zove? Bogdan Labar. Bogdan Labar. Bogdan Labar je gradonačelnik Subotice. Bio. A nije više nije, jel? Nije. Bogdan Labar je većinom... Je li smenjen on ili je izgubio na izborima? Ma nije smenjen. Što je najveći, što je najinteresantnije, on je dobio na izborima. Ali je tada u tom nekom post-izbornom kalkulisanju... Vučić je otkrio kakav je on, pa ga je smenio. Odlučeno, kako se zove, da neće biti on, iako je po nekim našim informacijama najviše para on uložio u tu kampanju. Ali u svakom slučaju, to je taj... Bio je Bogdan Laban, sada je Bakić, Stevan Bakić. Da, oni su kumovi zapravo. Aha, to je Sjaši Kutelzeš i Murta. I oni oko sebe okupljaju taj jedan Milje, koji je Milje carinika. I to je jedan Milje koji je vezan za određene strukture i u BIA, u MUP-u. A nije, verujem, da je BIA, pa gde bi BIA, bre, oni su pošteniji ljudi, bre. Imaju kodeks časti, bre. Nemoj da širiš dezinformaciju. Ima, zaista ima takvih ljudi u BIA. Da, ali ima i ovih drugih. Ima i dobri? Da, koliko ja znam, ima. Jesi kontaktirao ljudi iz BIA, VBA? Kontaktirali smo mi bukvalno sve naše službe. Od policije, od BIA, od VBA, do VOA. Znači, razgovarali smo bukvalno sa svima. Čini se da oni ili nemaju informacije ili neće da imaju ovu vrstu informacija. Mislim da, što se tiče samih informacija oko toga šta se dešava na terenu, da mi daleko najbolje stojimo sa prikupljenim informacijama. Tvoje društvo. Tako je. Reci ti meni, kako bi ti rešio taj problem? Kako bi ti savjetovao? Problem je što ovo nije stvar koja se, eto, nešto se desilo, pa imamo zemljotres, pa kako ćemo sada da se iskobeljamo iz zemljotresa. Ovaj zemljotres koji se nama desio, to se zove krah države. I država je potpuno nestala. Država tu i ne postoji. Nema države. Znači, u situaciji kada mi više nemamo vojsku na granici, nego imamo oružane grupe krijumčara... Koje niko ne hapsi. Naprotiv, mi imamo ozbiljne dokaze saradnje. Imamo ozbiljne situacije kada neko nekoga ubije i dobije ništa za zatvor, a daje neke ogromne pare policajcima, tužiocima, sudijama. U Subotici? U Subotici, Beogradu, gde god. Čekaj, hoće kaže da je sudstvo korumpirano, da mafijaši, ubice i Subotice daju ogromne pare da bi neko bio oslobođen. Pa ja ne mogu da vedem. Potpuni zemljotres. Naše sudstvo je, bre, pošteno, bre, to... Potpuni krah države. I u tom smislu šta treba raditi, za početak treba napraviti kakvu takvu državu. Kako bi ti to uradio? To je sada... 1000 naoruženih ljudi. To je bukvalno... Nećemo valjda da pustimo vojsku da nam deca ginu, što kaže naš... Da, zapravo, ali vojska to radi. Zamisli, i nisu deca. Da. Što bi ti bi u stvari... Ono što treba uraditi po meni, to je sljedeća stvar. Treba uhapsiti, naravno, one koji vode tu stvar. A onda sa njima razgovarati kako da se reši problem, da bi oni se rešili svoj problem. Zmija se tuca u glavu, a ne u rep. Da.
I suština je da ovo policija i naša služba bezbednosti ne mogu da reše. To je sigurno. Mogu li kad se reši? Kad prestane biznis? Bojim se da sada, ima dve varijante koje su na stolu. Jedna varijanta je da oni svesno, da su sposobni, ali svesno neće neke stvari da urade. A druga varijanta je da stvarno više je situacija toliko narasla da oni više nemaju kapacitet da se s ovim izbore. Ne znam šta je strašnije od te dve opcije. Ali, nažalost, koliko god ja verovao u njihov predumišljaj, bojim se da ih i nesposobnost prilično dobro kvalifikuje i ja zaista ne znam u ovoj situaciji kako policija i ove naše službe mogu to da reše, ali prilično ne vidim nikakav problem da vojska tako nešto rešava. Mađari su, iako imamo sporazum da nema vojska u pograničnom položaju, dovukli vojsku na svoju... Mađarska vojska čak i prelazi granicu. Tako je, vrlo lagodno. Kad god im padne na pamet imamo te snimke. A naših vojnika posljednji je kod Bačke Topole. I potpuno je bizarna stvar. Situacija u Mađarskoj je mnogo bolja nego što je u Srbiji, ali to je bio dovoljan povod i razlog da oni dovedu vojsku na svoju granicu. Naše vojske nema na našoj granici. Nema ni granične policije, da se razumemo. Da li se zemlja u Subotici i Vojvodini kupljena od kredita koje daje OTP banka? To neko treba dobro da izanalizira, ali... Hajde ti reći šta ti znaš o tome. Pa, ne znam, meni su konfuzni ti dogovori Vučić, Orban i šta njihove elite između sebe rade. Ali ono što znam sigurno jeste da je Mađarska država i Orbanova, nekada kažem država, možda to prejaka reč, ali Orbanova elita prilično profitirala iz tog odnosa sa Vučićem. Oni su imali nekoliko stvari koje su bile potpuno mnogo čudne. Počnemo od tih programa Prosperitati, gde su davali ogromne pare mađarskoj zajednici za kupovinu zemljišta, pravljenje vikendice, kupovina traktora, motokultivatora, čega god, da bi upumpali određena sredstva. Bilo je tu, naravno, jako puno korupcije, ali sada se sva ta operativa seli, na primjer, za Republiku Srpsku i treba da daje Srbima u Bosni ista takva sredstva. Tako da to je nešto što je apsolutno čudno. A Dodik je odličnim odnosima sa Orbanom. Da. I to je, koliko smo videli, dobro. Ne znam da li ste gledali. Si gledali posljednji film o James Bondu? Ne. Ono kad dobio. Nije o James Bondu, nego sa James Bondom. Kažu, jurili su ga da ga ubiju. I u tom poslednjem filmu ubili su James Bond. Prema mojim informacijama, ja sam gledao film, ja sam zaključio da je on nosio Scepterove naočare, najbolje na svetu, i da su hteli da mu otmu. Izvoli, poklonjam ti ove naočare, da bolje vidiš svetliju budućnost Srbije i da nađemo načina... Hvala. Nisam čuo u filmu, sam čuo ovako, da. 30% imate popusta, vi sve spjelani iz Subotice, kad dođete u prodavnicu i kažete poslao me Dejan Lučić. A ako vam ne daju popust 30% u Subotici, dođite u Beograd, daj. Za sve Scepterove proizvode, ne samo za naočare, nego za terapijer, za čiče. I ono što je najvažnije za vas u Subotici, vi nemate dobru vodu, imamo mašinu koja se zove Edelwasser, rajska voda. Ona prečišćava vodu. Scepter je kupio nasilnu tehnologiju koju smo nauti koristili da bi od mokraće pravili pijaću vodu. Tako da i ove subotičke vode može da se napravi odlična voda, ali treba kupiti terapijer, a 30% imate popusta kad kažete poslao me Dejan Lučić. Razglasit ću po Zrenjaninu. Hvala ti veliko. Hvala vama. I želim ti da se vidimo skoro, da mi doneseš neke lepe vesti za jedno 3 meseca, da li se nešto promenilo, jer ova emisija će odjeknuti u državnim strukturama i ja mislim da će oni učiniti sve što mogu da isprave ovu situaciju i da Subotica ne bude nova islamska država. A mislim da je i njima jasno da, što se tiče naše grupacije, ćemo se boriti kao i do sada. Terapija Rajon je patentirani jedinstven prečišćivač vazduha i generator negativnih jona sa 6-stepenim sistemom moćnih filtera, koji uklanja 99,9% patogena i otrovnih čestica iz vazduha, PM2.5 i PM10, razne toksične substance, bakterije i viruse. Prestižna nemačka laboratorija GUI Lab izdala je sertifikat koji dokazuje da terapija Rajon eliminiše čak i SARS-CoV-2, odnosno koronavirus, iz vazduha. Zaštitite sebe i svoje najbliže.